U poslednje vreme meštanima ovih naselja ovde veliki problem predstavlja velika frekvenca od strane kamiona koji rade na koridoru. E sad nama, što se tiče meštana, problem ne predstavlja izdrživost mosta i stanje puta, već sama bezbednost. Kao što vidite, put iza nas je veoma tesan, da kad dođe do mimoilaženja dva vozila, prosto oni moraju da siđu levo i desno sa puta jedno pola metar, metar, tako da jednostavno pešaci, biciklisti nemaju gde, pa vi pretpostavite koji je to problem. Narod je bio izuzetno brz, organizovali su se, hteli su ovde da spreče protok saobraćaja, međutim, evo ja se zahvaljujem ljudima iz lokalne samouprave koji su brzo reagovali i iznašli rešenje za ovaj problem.